11 sati i 8 minuta, evo tako je to izgledalo dok škole nije bilo, a ni danas se ne zna da li će je sutra biti. Nastavit ćemo dakle ovu priču o tome zašto su prosvetni radnici u Srbiji cele protekle nedelje štrajkovali. Gosti današnje sedmice su dr. Desanka Radunović, predsjednica Nacionalnog prosvetnog savjeta. Dobar dan, Desanka, i dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Leonardo Erdelji, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, i vama dobrodošlice, Leonardo. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. I tu nam je danas Dragan Matijević, on je profesor gimnazije u Čačku. Kako ste putovali, profesore? Hvala, dobro je. Bog nas je video, baš sunčano je, suvo, lepo. Dobro. Sindikal. Hvala svima što ste došli i evo sad, ja sam mislio da ćemo ovo početi, ovo naš razgovor o tome kako je štrajk počeo, ali stvari treba da počnemo da li će biti uopšte završen. Leonardo, vi danas treba da na vašim sednicama sa Granskim sindikatom prosvetnih radnika nezavisnosti i vaši sindikat odluče da li ste vi prihvatili sporazum sa vladom ili niste, šta je taj sporazum bio i da li škole sutra ima. Dakle, šta će to biti na ovom današnjem sastanku? Znate šta, ja nisam predsjednik stranke da znam šta će biti unapred, pa da nekom naredim kako da se ponaša, nego to je 25 gradova, 25 članova glavnog odbora. Mi smo imali mirno rešavanje sporova, država je bila iznenađena, postoji zakon o mirno rešavanju sporova, recimo zamenik ministra koji je upravni nadzor, pokušali smo tu. Gospoda su nam rekla, oni ne znaju. Prejde se na mirno rešavanje, pa se onda ide u pregovore s vladom, pa tek onda štrajk. Kad smo pet pisama pisali ministarstvu, premijeru i predsjedniku Republike, će doći do ovog još u avgustu mesecu, sve su ignorisali, su nisu čak dostojanstveno ni poslali neko pismo zvanično, kaže prihvatam, ne prihvatam razgovore, te je utvrđen arbitraži. Ja bi odatle počeo, zato što na arbitraži su dve stvari u pitanju. Uzrok štrajka i zakonska osnova štrajka. Dobro, to ćemo malo kasnije. Ali ste potpisali u petak neki sporazum? Ne, to... Vidjeli smo svi vaše potpise i sad neki ja su prihvatili, neki ne, vi niste. Mi nismo potpisali, ja nisam to ni da dođem. Ne možete tako neko da zovete u pet sati da dođe, evo ti kola, dođe ovdje da potpiše da se slikamo. Šta da potpišemo? Ste vi prihvatili? Niste. Nismo, pa šta će da budem i kebana tamo. Prvo da vam kažem, ono je malo smešano. A šta je bila ta ponuda odnosno na vaše zahtjeve? Ništa. I ste ponuda, ako ste pročite, niste se ne vidi. To ima veze, nema kakve mi veze imamo sa penzionerima i sa ostalim javnim sektorom, lekarima. To nemamo mi nikakve veze s tim. Mi smo tražili ono što može, što je moguće. Šta ste tražili? Pa tražili smo, znači, ono da se u bruto nacionalnom dohotku izdvaja više za obrazovanje i 97% na plate, mi to znamo. A rekli smo, ok, a dajte u stručnom usavršavanju. Kažite mi, koja lokalna samouprava poštuje zakon da se stručno nastavnici usavršavaju, niko ne plaća, svi iz džepa plaćaju. Znači, ja imam platu, iz džepa plaćam stručno usavršavanje, prevoz i takve stvari, stvarno mislim da je smiješno. Država ne ispunjava svoje obaveze i sad su veliku stvar uradili što su rekli, isplatit ćemo jubilejne nagrade, a to je zakonska obaveza lokalne samouprave. Mi ćemo pomijeli da će doći. I sad ulazimo u jedan vrlo interesantan, ajde kažem, sukob. Da ministar sinoć izjavi, mene to zaprepastilo. Država je pobedila. Jesi smo mi bili u ratu nekom, ničim izazvanim, jel tako, u kome nismo učestvovali. I koga je pobedila? I koga je pobedila? Za koje kaže pobedila je prosveta i deca. I ne znam kako je prosveta pobedila sa 2/3 funkcija nepismenih i vidi se, to će Desanka bolje znati od nas, hvala Bogu. Žena je predsjednik savjeta. Dobro, evo sad imamo... Pazite, ali niko nije teo da kaže, ja se iz nja. Kad smo mi 1. septembra imali miting ovde protivni, kad smo rekli za stabilan obrazovni sistem, mi tražimo da Nacionalni prosvetni savjet donese strategiju, da država donese strategiju koliko će da ulaže obrazovanje, koji su stepeni prvi, step by step, prve godine, druge, treće. Niko to medijski nije propratio. Ali sada ulazimo u sukob tako što kažu, ne omogućavate deci da ostvari osnovno pravo svoje ustavno na obrazovanje, znači idite u školu i ovi će da vas stari škole, što nije tačno, i onda izazivate sukob i medijsku kampanju provodite, strahovitu. Mislim, to ne da kažem u vašoj sa kući, ali zna se ko to radi. A dobro, samo da Leonardo razgraničimo, dva sindikata su prihvatila sporazum. Da, zato što... Vi i ovaj drugi granski sindikat nezavisni niste. Zašto vi niste, zašto ovi jesu? Ajte da to objasnimo. Ajte da mi kažete, da li je to ljudski, da vi kažete. Mislim, 20 puta ponavljate na medijima, štrajkovaće, to nije to, mislim, zna se koji je državni, ja ću kažem otvore, koji je državni igrač, ko nije. Pa ko je državni igrač? Pa naravno, Branislav Pavlović, pa po Bogu čovjek je ceo život predsjednik sindikata, ima platu sindikalno. Ja nemam, ja radim u mašinskoj školi Kruševcu. Sam došao danas ovdje. Znači, prema tome, ako, pazite, ako vi imate 4 sindikata koji potpišu i zajedničke konferencije na štampu kažu jedno i posle pola sata ulaska tamo, pljunu na sve to, i kažu, ok, što mi ovo prihvatamo? Šta ste prihvatili? Imat ćete probleme, dobit ćete. Evo sad na terenu je veliki lom, traže njihovu smenu, izlazi tog sindikata, šta ste vi to potpisali, nikom nije jasno.
Dobro. Dragane, vi ste nam došli iz Čačka, vaša gimnazija štrajkovala. Da, štrajkovali smo. Čačani su baš radikalni bili u svim štrajkovima do sada, tako da i ovoga puta sve škole u Čačku su bile u štrajku. Od 1500 ljudi, 1450 je bilo u potpunoj obustavi rada i 50 ljudi je radilo na pola, sa pola sata. I ogorčeni smo zaista načinom na koji je okončan, nije okončan, nego način na koji su potpisala ova dva pseudo sindikata sa ministrom. Ovo je za nas onaj klasičan čin prevare, jednog šibicarenja. Rekli bismo da se nađu dva čovjeka i potpišu, koji nemaju u stvari sindikat. Oni su samo činovnici vlade, koje spavači, koje vlada katkada probudi da bi odradili neki posao za njih. Njihove škole manje više i nisu bile u štrajku, nego eto tako, ali njih uvažava vlada da su neki predstavnici sindikata. Ovo suština je ovo što kaže Leonardo. Oni zaista nemaju kome da pravdaju ovo što su potpisali. Ovo razuman čovjek ne može da opravda. Mislim, ovo je takva gomila besmislica pred kojim bi se postideo zdrav razum. I sad mi treba da idemo da objašnjavamo nešto što je nemoguće objasniti ovako svojim članovima, zato što su to potpisali neki ljudi koji nikome ne odgovaraju. Mi radimo u školi, a sutra idemo u školu. Šta vi predajete ovo? Ja predajem filozofiju. I dakle, sutra moram svim ljudima da objasnim šta su oni to htjeli da urade. A oni nemaju kome, oni su profesionalci. I oni primaju platu na nekom drugom mjestu i žive od neke druge plate. Mi živimo od ove, jedemo hleb od ove plate ove za koju se i borimo. Da. Decenka, vas smo pozvali, vi niste štrajkovali, ali ste na mjestu predsjednika Nacionalnog prosvjetnog savjeta. Sad, prvo pitanje, kako ste ovako doživljavali i šta mislite o ovim prošlonedeljnim događanjima u školama u Srbiji? Da, ja sam profesor univerziteta, dakle mi trenutno ne štrajkujemo, radimo, imamo ispitne rokove sada. Pratila sam kroz medije, moram da priznam da, mislim, imam informaciju uglavnom iz medija o tome šta se događa. I prosto neću ni da kažem da li ova ili ona je u pravu, ali kod mene to stvara ovako jedan mučan osjećaj statusa prosvete i obrazovanja uopšte u ovom društvu. Dakle, štrajk, neki izvinu kolege, ali prosto proteklih 20 godina, maltene svakih 6 mjeseci se najavi neki štrajk. Ja znam da je stanje trenutno katastrofalno na terenu i prosto ova država očigledno ima previše onih koji se finansiraju iz budžeta, a premalo onih koji pune taj budžet. Juče, prekjuče sam u novinama videla da je, ne znam, Unija poslodavaca rekla da na jednog proizvodnog radnika dolazi 5 činovnika bilo koje vrste, dakle tu spadaju lekari, prosvetari, policija, vojska, šta god, sve što se finansira iz budžeta. Priznajte da je to prosto loše organizovana država i definitivno imamo problem sa onima koji tu državu organizuju. Tako da, kad pogledate reakcije roditelja, reakcije dece, niko se pretjerano ni ne uzbuđuje zbog tog štrajka. Juče sam također u novinama videla da su se sada klinci, dakle srednjoškolci, će se organizovati preko Facebooka i ako se bude naložilo od strane ministarstva da se ovo što je izgubljeno u štrajku nadoknadi, oni će sad krenuti u štrajk. Dakle, prosto vidite da tu u stvari niko ne razume zašto je uči, zašto ide u školu. Pa čak ni roditelji. Mislim, prosto da je obrazovanje jedna osnova bolje budućnosti te njihove dece. I prosto to ne treba dokazivati. Bruto nacionalni dohodak jedne države zavisi od stepena obrazovanosti stanovništva. Na stranu zemlje koje imaju sreću da imaju nalazišta nafte, dijamanata i tako dalje. Ali sve zemlje, recimo evropske, Finska, Holandija, dakle neke male zemlje koje nemaju ništa specijalno, dakle imaju odličan standard i dobro organizovano društvo zbog obrazovanosti stanovništva. Znači, problem je uopšte kako se postavlja pitanje obrazovanja. Zašto bi taj mladi gimnazijalac rekao, no ja neću to da nadoknadim? On ne osjeća potrebu da to, da nauči nešto. Znači, on prosto ima problem, kaže, to može da se skrati gradivo. Ko će to da skrati? Kako će da skrati? Što to znači skratiti? Ko to odlučuje šta se izbacuje? Prosto zato što je ceo koncept organizacije prosvete zasnovan na tome da imate vrlo rigidne programe i u stvari se meri samo ulaz,
a ne meri se izlaz. Desanka je malo čas Leonardo pomenula jedan detalj, a to već je postalo neka vrsta našeg kolorita. Dakle, kako počne školska godina ili polugodište, vi ste u nekom štrajku. Je li vam sad baš dogorelo, što bi se rekao, do onog kata? Vrlo interesantno, niko nije razumeo u našu jednu parolu pre par godine kad smo rekli štrajkom protiv štrajka. Šta ste hteli da kažete? Hteli smo da kažemo ovako, to je taj što smo mi radili, možda pretencijno, ali nije pretencijno. Pokupili smo ljude koji stvarno nešto znaju u obrazovanju, nisu mogli, Desanka nije mogla da prisustvuje. Gospođa Zasmina Vujić sa Berkeley univerziteta je bila prisutna, da su ljudi koji se razume obrazovanje. Rekli smo, napravite strategiju, nije to problem. Upravo što kaže Desanka, ne može Đelić da pravi neke avione, svemirske stanice, 400 miliona evra, neke, ja ću reći, slobodno budalaštine, ali uložimo neke osnovne stvari. Ja sam pitao na vladi, sad ću im kažem, pa ćemo se vratiti konkretno pitanje. Da li je primarno ulagati u fudbalski stadion u Paraćinu ili školu koja se urušila u Paraćinu? Neki izabere država šta hoće. Znači, ako siva ekonomija uterate 300 milijardi evra, opet imate pare. Ja sad vam kažem zašto. Kad kažemo, ajde ljudi da se dogovorimo, Slovenci su rekli, mi smo 7 dana štrajkovali, izboksali smo sve kako treba i tamo je mir. Oni imaju uređen sistem. Mi nemamo sistem, mi odavisimo od politike dnevne. Znači, ono, menjate ministra, kako dođe koja vlast, sad ćemo da vam ponudimo zakon. Šta dugo da radi? I znači, mi smo za 6 godina dobili 3 zakona. Da li jedna generacija završila, recimo, 4-godišnje školovanje po jednom zakonu? Ne. Mislim, to je strašno. Mogu ja tim povodom nešto? Da. Samo zašto štrajkovi česti u prosveti? Mislim, to je ključno, u stvari, pitanje. Jedno od ključnih, jel? Evo, u prošloj deceniji bilo je negde oko 600 štrajkova u Srbiji. Od toga 450 je bilo u prosveti. I postavlja se zaista pitanje, zašto prosvetni radnici toliko štrajkuju i svaki čas nešto štrajkuju? Šta s njima nije u redu? Šta tu nije u redu? Kako objasniti taj fenomen? Radi se o sledećem. Obrazovanje u Srbiji zaista ima problema beskonačno, neprebrojivo mnogo, da govorim jezikom matematike. Zaista ih je teško prebrojati. Permanentno sugerišemo školskim vlastima, dakle ministarstvu prosvete, svim tim institucijama. To nije u redu, to treba da se popravi, to treba ovako da se uradi. Niko nas ne čuje, svi nas ignorišu. Sve to što radimo je za dobro prosvete. Jedini jezik koji oni nažalost razumeju, jedino kada pristaju da razgovaraju sa nama, pa makar ne ovako gnusan način kao što je bilo ovoga puta, jeste kad je štrajk. Dakle, zaista ovo je iznuđen korak. Mi drugi nemamo. Bilo šta da počnemo u pregovorima sa vladom, u razgovorima, do njih to ne dopire. Dakle, oni su definitivno napravili jedan zid između sebe, koji su prosvetne vlasti i prosvetnih radnika, koji su puki izvršioci njihove, ajde da ne nazovem to prosvetnom voljom, nego nekom političkom voljom. I ta komunikacija ne postoji. Taj zid se pomeri ili sruši delimično samo onda kad je štrajk. Tad nas čuje. E, zbog toga. To je osnovna razlika. Da, nije nikakva novost to da je mreža škola u Srbiji neracionalna, da ima mnogo škola sa malo đaka, da uopšte mi malo dece imamo. A s druge strane nam se pojavljuje problem da nam je obrazovna struktura mlade generacije loša. Mesecima se zgražavamo nad podatkom da je samo 6% stanovništva visoko obrazovano. Evo, Desanka, ili vas neko zove, ili vi negde razgovarate o ovom problemu, štrajkovima možemo 100 godina ovako da štrajkujemo, a rešenja neće biti.